Ruski stav o rešavanju kosovskog pitanja je nepromenljiv i temelji se na rezoluciji Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244, a Rusija će podržavati sve napore koji će Beogradu i Prištini pomoći da postignu čvrsto, održivo i obostrano prihvatljivo rešenje, kaže ruski ambasador u Beogradu Aleksandar Bocan Harčenko. U autorskom tekstu za napredak časopis za političku teoriju i praksu SNS rekao je da će Rusija posebnu pažnju posvetiti tom pitanju i da razgovor o budućim uzajamnim odnosima između Beograda i Prištine može da da rezultate samo uz striktno poštovanje međunarodnih prava, zakonitih interesa i zabrinutosti kosovskih Srba. Strane same treba da se sporazumeju, a kontraproduktivni su forsiranje definitivne normalizacije, nametanje unapred pripremljenih recepata i vremenskih okvira, kaže Bocan Harčenko. On je rekao i da je Rusija opredeljena za razvoj saradnje po širokoj lepezi pravaca i da ključan značaj tome daje poverljiv politički dijalog na najvišem nivou. Harčenko smatra i da Evropska unija, koju je Generalna skupština Ujedinjenih nacija ovlastila da posreduje u dijalogu između Beograda i Prištine, treba nepristrasno i efikasno da ispunjava svoje obaveze i da nastoji da se ostvare ranije postignuti dogovori, koje, dodaje, danas kosovski Albanci otvoreno ignorišu. Prvorazredni značaj imaju formiranje zajednice srpskih opština i rešavanje pitanja vezanih za izbeglice i interno raseljene, rekao je on. Ističe da Rusija nikad nije sprečavala namere balkanskih zemalja, uključujući Srbiju, da se pridruže Evropskoj uniji. U tekstu u časopisu Napredak ruski ambasador govorio je i o politici Beograda prema Moskvi i naveo da Rusija visoko ceni odgovornu suverenu politiku Beograda da usmerenu ka očuvanju vojne neutralnosti. Važnu etapu predstavlja sklapanje rusko-srpskog međuvladinog sporazuma o saradnji u borbi protiv terorizma u junu ove godine. Rusko-srpski humanitarni centar u Nišu delotvorno doprinosi uklanjanju posledica elementarnih nepogoda. Radi na razminiravanju, organizuje pripreme spasilaca i vatrogasaca, dodao je ambasador Ruske federacije u Beogradu.